Svet je zanimljiv onoliko koliko smo mira doznali. Glupak misli da je mudrac, ali mudrac zna da je neznalica. Koliko bi očiju trebao imati čovek da opazi sreću koja ga okružuje? Pazi da izvinjenjem ne učiniš grešku većom. Ne pokazuj sve što imaš, niti govori sve što znaš. Ništa nije samo po sebi ni dobro ni loše. Zavisi samo šta o njemu mislimo. Ljudsko je telo park u kojem je volja glavni vrtlar. Uzdisati nad prošlim jadom najsigurniji je način da se privuče novi. Nema goreg mraka od neznanja. Prazne tikve prave veću buku. Izrazi svoju bol rečju. Bol koja ne govori guši puno srce dok ne pukne. Najiskrenije su one suze koje lijemo sami nad sobom. Svet je pozornica na kojoj svako igra svoju ulogu. Smem sve ono što dolikuje čoveku. Ko sme više od toga, nije čovek. Slabosti, ime ti je žena.